Hoćete da snimite? Kako predajemo našu listu želja gospodinu ambasadoru. I možemo gospodinu ambasadoru da predajemo poklon plus jedno pismo protesta koje smo napisali u organizaciji. To je teško da možete zato što vi niste, nemojte mi snimati. Tako ti osjećam. Nema, nema rodi ova bolest veće odmake dođe. Nema, nema neke se rodi ova bolest veće. Sad dormije tu. Mi ćemo to primiti u njegovo i to ćemo predati kada on dođe, on će proslediti normalno. Hvala vam. Molim. Juhu, uspeli smo.